U prelepom ambijentu, pred više od 26.000 gledalaca, Crvena zvezda je imala terensku inicijativu prvih 20 minuta, posle koje je do prednosti mogao da dođe ipak Partizan. Ali u 22. minutu u tome najpre nisu uspeli Seki Milošević. Minut kasnije ni Jurčević, kojeg je golman Mateu zaustavio 2 puta u istom napadu. I naravno usledile kazne. Posle akcije iz kornera, Partizanov golman je zaustavio udarac Mirka Ivanića, ali ne i Jelšnika, koji se najbolje snašao u petercu domaćih. U drugom poluvremenu najpre je u 51. minutu zapretio Arnautović. Da bi u 60. posle 38 sekundi provedenih na terenu gol postigao Nemanja Radonjić, koji samo što je zamenio Kataija. Utihnuli su u tim trenucima i navijači Partizana, da bi ih u 74. minutu probudio Jovan Milošević, koji je prelepim golom prepolovio prednost gostiju. Pokušavali su crno-beli u nastavku da stignu do izjednačenja, ali bolje prilike da postigne još koji gol imala je Zvezda. Najpre u 85. minutu Karabeljov je sklonio loptu sa gol linije posle Duarteovog šuta, da bi u poslednjem minutu meča Mirko Ivanić pogodio stativu. Evidentno, još uvek nismo dostigli taj neki nivo da možemo da ostvarimo rezultat na jednoj ovakvoj utakmici protiv jednog stvarno jako dobrog protivnika koji je, po mom mišljenju, nakon ove odigrane utakmice siguran sam jača ekipa od svih ovih evropskih ekipa sa kojima smo igrali u kvalifikacijama za Ligu Evrope i Ligu konferencije. Znači, predstoji nam još dosta rada da bismo neko od ovakvih utakmica prelomili na našu stranu. Zadovoljni smo, pobedili smo večitog protivnika na njegovom terenu, što ni malo nije lako, i u ovom trenutku bi čestitao mojim igračima na izuzetnoj borbi. I ono što je bilo bitno i pre ove utakmice, to je da smo želeli da kontrolišemo, da smo znali da ne treba da uđemo sa Partizanom u neku igru tranzicije, zato što imaju opasne i brze igrače. Zvezdu u sredu očekuje prva utakmica u Ligi Evrope protiv Celtika, a u narednom kolu Superlige dočekaće Radnički 1-9-2-3. Partizan ide u goste OFK Beogradu.